Štirje tenori hrvaškega rodu s svojimi glasovi in koncertnim repertoarjem nikogar ne pustijo ravnodušnega. Tudi za koncert v Ljubljani obljubljajo edinstveno glasbeno poslastico, s katero bodo poskrbeli za pravo ekstazo emocij. Vladimir, štirje tenori prekrasno prepevate. Zakaj obiskati vaš koncert? Pa da dođu se malo razveseliti, zapjevat s nama ako znaju, malo ćemo se šaliti, mogu i poniti maramice za obrisat koju suzu i eto, da provedemo jednu ugodnu večer. Obeta se lep večer, kaj boste predstavili na njem? Dakle, bit će dalmatinskih pjesama od Vinka Coce, od Olivera, bit će talijanskih kancona, bit će koja arija i uglavnom to i koja pop pjesma. Odkar so se prvič pojavili skupaj na odru, so štirje tenori postali ena najbolj iskanih glasbenih zasedb na glasbeni sceni. Ako ste zaljubljeni, u drugom redu ako niste zaljubljeni pa ćete se onda zaljubiti tamo. I u trećem redu ako volite dobru atmosferu i nešto što muzika svih nas čini sretnim, onda obavezno morate doći jer mi se iz petnih žila potrudimo da to bude naš zajednički koncert. Znači da vi niste došli slušati četiri tenora, nego da skupa uživate i sudjelujete u tom koncertu. Ljubljana vas željno pričakuje in greh je, če se ne bi udeležili vašega koncerta gledalci. Naravno, bez obzira šta ćemo naravno, dosta ćemo ovdje nastupati i to sve skupa, ali želimo da za 5 godina kad budemo negdje i opet dođemo u Ljubljanu, da ljudi kažu mi smo bili njima na prvome koncertu, pa oni su stvarno već tada su bili i to je nešto kako mi gledamo na ovaj projekt i kako to i bi ljudi koji će doći na koncert trebali gledati. Do sad nismo bili puno po Sloveniji, ovo nam je možda prvi samostalni veliki nastup u Sloveniji. V lanskem letu so postali ena najbolj iskanih glasbenih zasedb, ki navdušuje občinstvo doma in izven meja.